To ova naša država koga se raboti za takav način i ona je čvrsto držanje do stavove, te očigledno ne je najdeno na razbiranje. I onaj, sve koja kritika po bilo što, onaj, ne izlazi, dolazi do otpora od na rabotodavaca. Znači, nikoga ja ne sam se borili za nešto što je van onaj pravata na delokrug na delovanje na sindikatite. I onaj, deneska mislim da je u Republika Makedonija, opšte u ovoj Zapadni Balkan, deneska je mnogo teško da si sindikalac. To je da si prvi da se boriš za odredeni prava.